Da li vam se nekada nešto dogodilo na taj dan? Nije, a dobro je što sam penzioner i ne znam kad je petak. Meni su svi dan isti. Niste imali za sada problema s tim datumom? Nisam. Nisam, iskreno rečeno nisam, ja nisam sujevera. Nisam, ne obraćam pažnju na to. Šta mislite, evo danas, sad je već negde oko pola 11, ima li šanse da vam se nešto dogodi do kraja dana? Pa ja se nadam, ako se dogodi, da se dogodi nešto lepo, da se ne dogodi, ružno. Lepo mora da se dogodi, ima mesta. Da li ste vi sujeveri? Ne, ne. Ja sam religiozan čovjek, nema sujeverija tu. Da li vam se nekada nešto dogodilo na ovaj datum? Nikad. Nikad. Petak 13. Ne, nije, nikad. Nije se desio nikakav tom poslu. Ništa ružno? Ne, meni je taj sečan dan.